Več je ta, prije se mislilo da je to mala građevina jer je išla priča biskup je htio sagraditi budući da je crkva bila mala, pa onda je trebalo sagraditi veliku crkvu Notre Dame. Onda kad se je počela arheološka istraživanja prije nekoliko desetljeća, vidjelo se da ta prethodna crkva uopće nije bila tako mala, nego da je sama po sebi za odnose 11. 12. stoljeća. Molim? 70 metara. Da, 70 metara, dakle za odnose 11. 12. stoljeća je bila već gore. Ja bih rekao poprilično velika, da ne kažem gore. I ta crkva, no, dakle, to je jezgra, to je, kad dođete tamo na Parvi, dakle, na Esplanadu, ispred Notre Dame, to vam je živa povijest. Nekoliko više stotina, više stoljeća pariške i francuske i europske povijesti se otvara pred vama. Međutim, ljudi su se bunili kada je Osmani pravio konstrukciju oko katedrale. Prije Osmanove rekonstrukcije katedrala na neki način bila sljubljena sa gradom. A danas je to više predstavljeno kao jedan turistički poduhvat i vi možete se odmahnuti i sagledati katedralu u cijelosti. A nekoć, kao što je u romanu Viktora Hugoa, katedrala je zapravo glavno lice, igra ulogu grada. Da, ali katedrala je bila zadnjih 200 godina kad je stvorena laička Francuska. Dakle, u njoj se krunio Napoleon. U De Gaulle, kad je u 1944. ušao u oslobođeni Pariz, zvolio na biskupu u Notre Dame. I sve do danas, kada gledate na autocestama, dakle, kilometražu do Pariza, to nije kilometraža do, recimo, Etoala ili Eiffela, nego je tu do Notre Dame. Dakle, tamo je taj nulti kilometar i to zapravo govori puno o važnosti Notre Dame-a koja je, kažem, puno više od, ako hoćete, i od povijesti same. Dakle, ona je današnjica i utoliko je šteta veća i utoliko je važnost da se Notre Dame obnovi i da ljudi počnu opet ulaziti u njih. Ja sam bio puno puta u Notre Dame, uslušali smo odvojaške koncerte koji su se tamo redovito davali i to je stvarno jedan apsolutno drugačiji doživljaj u odnosu na bilo koji interijer koji možete eventualno zamisliti za odvojaške koncerte. Hvala. Lejlo, kad nam budu snimani. Da li vidjelite ovakve osjećaje da je Notre Dame puno više od simbola? Na jednom intervju ste napomenuli da je zapravo jezik vaša domovina i da su knjižnice vaše domovine. Da li u tom smislu na neki način osjećate na to da kao zajedničku kulturnu baštinu, baštinu emocije, srce bez obzira na religijske znanosti i religijske pozicije? Oui, bien sûr, pour les raisons que vous avez évoquées tout à l'heure, pour des raisons historiques, pour des raisons esthétiques, c'est un lieu d'une beauté absolument extraordinaire. Il y a une harmonie sur cette île de la cité qui est absolument sublime. Comme je le disais aussi, ce sont des monuments qui sont d'autant plus forts qu'il y a toutes ces références. Et on pense, même pendant la Révolution française, on vient, on détruit les gargouilles. Qu'est-ce que font les révolutionnaires? Des premières choses, ils vont s'en prendre justement à cette cathédrale parce qu'elle représente un autre pouvoir. De transcendance, évidemment, c'est un lieu qui compte beaucoup pour moi. Mais je voudrais rebondir sur cette question de la religiosité, parce que je la trouve très très intéressante. Pour moi, la réaction qu'il y a eu à cet incendie, l'hystérie qui a eu juste après l'incendie, pour moi, elle est en fait liée à l'absence de Dieu. C'est-à-dire que d'un coup, les gens mesurent l'absence de Dieu. Les gens mesurent qu'ils vivent dans un monde dans lequel il n'y a pratiquement plus de transcendance, dans lequel cette grandeur qui a donné lieu à la part Notre Dame, cette espèce d'idée qu'on peut se dépasser, que les hommes peuvent construire quelque chose. Notre Dame, c'est quand même l'élévation, c'est l'idée de s'approcher de la transcendance. On se rend compte, on n'a plus ça. Aujourd'hui, on construit des buildings dans des grandes villes, à Dubaï, je ne sais pas où, pour construire un plus grand building que le pays d'à côté. Il n'y a plus aucune spiritualité derrière ça. Donc pour moi, au contraire, c'est... Et je vais dire ça de manière un peu provocatrice, mais comme l'aurait dit Céline, Notre-Dame, c'était un peu la religion à portée des caniches. Parce que Notre-Dame, c'est effectivement une cathédrale qu'on continue à célébrer des messes, etc.
mais la journée, vous allez à Notre-Dame, c'est quand même un endroit où vous avez 100 Chinois qui se prennent des selfies, qui mangent des sandwichs, des enfants qui hurlent dans des mangos. C'est un lieu qui n'avait plus, par moment en tout cas, qui n'avait plus aucune âme, aucune spiritualité, il faut dire des choses. Et je vous assure que moi, quand il y a eu l'incendie, je me suis dit Notre-Dame, elle s'est suicidée. Parce qu'elle supportait plus cette espèce de constant va-et-vient horrible de gens qui s'abîment et qui ne comprennent plus que Notre-Dame, oui, Notre-Dame, c'est Dieu. Et je vais finir en disant que, justement, moi, j'ai dans ma famille, mais dans d'autres générations, mes grands-parents, ils avaient un vrai sens de la religion, c'était des gens pieux. Et j'ai remarqué que les gens pieux, c'est des gens qui ont un sens très profond de la finitude, de la mort, de la destruction, des gens qui comprennent la charité. La compassion, c'est ça quand même la base de la religion, c'est le silence de Dieu face à nos questions. Et moi, je n'ai vu aucune de ces profondeurs, aucune pas de ces valeurs dans les réactions qui ont lieu après. J'ai eu des réactions très hystériques, mais qui pour moi dénotaient l'absence de spiritualité dans nos sociétés. Vašu uzeti o tom potpom obrasati okolnosti i odnosnosti koji je ovo. Slažem se samo sa svakom riječi, mislim da tu uopće nema govora o duhovnosti. Kad kažem na to dan, to ljudi percibiraju najviše ne u kontekstu vjerskog turizma, nego povijest umjetnosti, arhitekture i svega toga. Dakle, ona nije primarno više liturgijski prostor. Je li to tako loše? To je sam za sebe, dakle nije, dobro je, ja mislim da je dobro. Zašto dobro? Zato što ja vidim, dakle, i Notre Dame u kontekstu kršćanstva. Prvo jedan moj kolega je nazvao Notre Dame očarupanim paunom. Rekao, to je paun koji je sad očarupan. To sigurno nije paun. Nije, teolog je nažalost. Ja promatram i Notre Dame i kršćanstvo kao Feniksa, kao mitko Feniksa koji svoj život vidi u pepelu vlatnički. Dakle, upravo u tom nekom uništenju, doslovno dolazimo do ničega novog. Ja se slažem s tim da tamo više nema govora o duhovnosti. Ono što je Notre Dame prije bila, da to ne znam bi li nazvalo simbolom, da bi nazvalo spomenikom kršćanstva. Dakle, grobom čak, ako zvuči malo čak brutalno, to je grob kršćanstva i upravo iz tog groba nešto može novo, kad se nešto novo može izaći. I upravo tu se ono vezuje na samog sebe, s prvog odgovora, pitanje kako ćemo se posvetiti ovdje samom. Hoćemo li okrenuti se konzervatizmu, restauraciji, povratku u prošlost i ćemo tražiti nove impulse iz budućnosti, sadašnjosti. To je pitanje. Dobro, tu se to pitanje koje postavljate se preklapa i sa pitanjem vremenog konzerviranja arhitekture, odnosno arhitektonskih mišljenja koje su podijeljene da li napraviti rekonstrukciju, da li rekonstrukciju, dakle, građevine kako je nekonstruirana ili dati neke nove rješenja. Ja moram priznati osobno, ja sam tu apsolutno tradicionalistkinja, tako da ne bih pristupila ovim novim šašarim rješenjima sa starim nekupovama, to mi se činilo apsolutno smiješno i kao nekakva vježba za arhitektonske studije. Ali da li sad reći profesoru Iviću, ako bi se mogli nadovezati na ono što gospodin Vijas priča o tome, dakle, ta katedrala na neki način grobnica kršćanstva, ali ujedno i potencijalno spisanje kršćanstva iz tog vatri pepala. Kako je vaše mišljenje o tome? Ja bih prvo malo relativizirao ovo što kažete o obnovama katedrale. Naprimjer, sigurno vas ništa ne smetaju srednjovjekovne intervencije u, recimo, mausoleju Dioklecijanu, kojega je pretvorio katedrala. Pričekajte malo vremena, stvari se sedimentiraju zajedno, sedimentiraju i to onda funkcionira dobro. Tako ono što, a druga stvar, mislim, najveći dio izgorjali je rekonstrukcija 19. stoljeća, Lionel Pirka. I to iz vremena kad je francuska i uopće kad je evropska kultura otkrivala da povijest nešto znači u tim romantičnim vremenima buđenja nacije i nacionalizma kao povijesnog osjećaja pripadnosti.
I unutar toga treba gledati i tu 19-stoljetnu rekonstrukciju Notre Dame. A da li je ona grob kršćanstva ili ne, ja bih Spomenik sigurno jest, ali spomenik, ako uzmemo latinsku riječ monumentum, ima dvije riječi, da on nas čini da nešto se sjećamo i opominje nas. Pa sad mogli bi postaviti pitanje, našto nas opominje ova katedrala? Ja bih tu ukazao, mislim, ako gledate slike katedrala, unutrašnjosti katedrala iz 18. stoljeća, dakle jednog stoljeća koje je imalo drugačiji odnos prema klerikalizmu nego što to ima vrlo često današnji svijet. Uvijek možete opaziti, recimo u Canaletu kad slika Venecijansku katedralu ili čak u Francuskoj, pse. Psi su u katedrali. Katedrale tako zapravo nisu mjesta nekakve, recimo pod navodnicima, čiste spiritualnosti. One su, barem vrlo često u srednjevjekovlju, kao i prvi prostor ispred, služili umjesto agore, mjesta života grada. I utoliko problem je naravno šta? Katedrale koje skupljaju narod, što se ono što se smatralo narodom i što je narod u 19. 18. stoljeću, to više nije. Da li se ljudi koji slikaju selfije, bilo koje vrste bili, nisu tu samo Kinezi bili, nego svi ostali, mogu računati kao narod? Ne, ne, prostor katedrale pretpostavlja nešto što je uspostavljeno u 19. stoljeću, a to je razliku između privatnog i javnog. U 19. stoljeću, bar i u Francuskoj, rješenje je bilo religija pripada privatno, javni prostor je prostor bez religioznih znakova. Mi smo danas u svijetu u kojem nema više granice između privatnog i javnog. I unutar toga je katedrala u stvari postaje nekakva vrsta shopping mall, u kojem ja ne vidim nikakav problem u tome da ljudi jedu sendviče. Uopće ne vidim problem u tome da bi se bilo kakva transcendencija bila dovedena u pitanje sendviče. Da će sad mi još i olakšano, budući da je relikve koje su sendviče bile u Notre Dame, poput dijela Pravog križa i Kristove kune su sad preseljene, dakle u Luvru možemo vidjeti Kristovu krunu. Zato mislim da su ti psi, recimo Canaletovi, u katedralama zapravo znak kvalitetne budućnosti. Gospođa Slimane, vi se vidim klimate glavom, da li se slažete? Jer sam ja imala pitanje za Iza, Slimane, kada 1831. Igo objavio svoje dijelo, on zapravo se tu zavažio angažira za ponovno vraćanje identiteta Gotici i obnovi katedrale na neki način u smislu koje su izmišljene njezini tvorci, dakle u tom teološkom objedinjenju, spajanje, svjetlosti koja prožima sva bića koja dolazi do Boga. Mene zanima, da li postoji mogućnost da danas jedno knjižno, jedno umjetničko djelo može na neki način tako mobilizirati ljude da se angažiraju oko nekog druga? J'ai envie de croire que oui. Je crois que justement, je parle de religiosité tout à l'heure, moi j'ai une vision assez religieuse de la littérature. Je crois que la littérature, elle peut amener un rapport à la transcendance, une envie de se dépasser, une envie d'aller plus loin, d'embrasser une cause. Moi je pense que je ne suis pas sûre que la littérature change le monde, mais en revanche, je suis sûre que les lecteurs changent le monde. Je pense que quelqu'un qui lit a plus de chances de changer le monde que quelqu'un qui ne lit pas, parce que quelqu'un qui lit, il va développer exactement comme dans la religion, peut-être plus de compassion pour son prochain. Il va avoir plus de considération pour l'être humain. Il va se rendre compte que se contenter de juger, c'est toujours se tromper.
quand il s'agit de l'autre. Donc en fait, il y a des parallèles entre les deux. Oui, moi je crois ça. Et je suis en fait, je pense qu'on est tout à fait d'accord avec ce qu'on dit. Moi, je suis tout à fait d'accord avec l'idée qu'au contraire, il faut faire rentrer des chiens, des ânes, d'ailleurs comme le carnaval autrefois, où là, les animaux rentrent dans l'église. Moi, je suis d'ailleurs favorable à ça dans l'islam, à cette idée qu'on puisse rentrer, que les hommes et les femmes puissent se mélanger, qu'on puisse manger des sandwichs, etc. Mais au contraire, je pense que la religion, elle doit appartenir à ceux qui la pratiquent ou à ceux qui ont envie de la découvrir. Mais ce que je voulais dire simplement, c'est que je trouve que notre société est une société dans laquelle il y a, je trouve, un manque de profondeur et de transcendance, parfois dans la mise en scène de ces réactions. Parce que dans le lendemain, vous ne pouvez pas imaginer sur Facebook, sur Instagram, sur tous les réseaux, mais franchement, sans être méchant, mais l'inanité, le ridicule parfois de certaines réactions de gens qui n'ont aucun rapport ni avec la religion, qui sont des gens dont vous savez qu'au fond ils s'en fichent complètement, mais il y avait une volonté de dire « Oh, je souffre, je pleure, etc. » Et c'est ça que je n'aime pas. Je n'aime pas cette espèce de mise en scène de son chagrin. Je trouve que le silence, c'est parfois la meilleure réaction et que dans face à des drames, de manière générale, on se trouve jamais quand on se tire. Professor Levitch, tu vas commenter. Ja se potpuno slažem sa legalistima na njih, mislim to. Katedrala zapravo je treba postati nekakva vrsta društvene agore. Ali u ovom drugom dijelu mogu pitanja postoje mogućnost da danas određeno umjetničko dijelo umjetnički pokret mobilizira pozitivnom smislu. Opet slažem se sa tom premještanjem religije u književnost i u na kraju to je i god vjerovao, koliko god je bio religiozan, da književnost može pokrenuti više od religije ljude i zato je na kraju i pisao Notre Dame. Samo Hugo je jedna golema figura koji misli, koji je kao neka vrsta vulkana i zato dvije njegove knjige, 93. i Notre Dame de Paris su obilježile evropsku jedna, mišljenjem revolucije, vrlo jasnim binarizmom, podjelom na stari svijet i novi svijet, i zapravo potpuno ista slika u ranijem romanu Notre Dame de Paris starom i novog svijeta. Jer ta katedrala koja gori, za njega je kraj mračnog srednjevjekovlja i otvaranja jednog svijeta knjige. Svijeta knjige, alkemija protiv mišljenja i znanja. Ono što je Hugo tu nije spomenuo, je da je u stvari katedrala, ako je gledamo izvana, kao ono što se zvalo Biblija dei poveri, Biblija siromašni, jedna vrsta slikovnice koja u stanovitom smislu oslobađa ljude da čitaju i da misle svojom glavom, jer oni imaju pred svojom slike, a slike nisu povezane s logosom, da tako kažem. I treba misliti da u tome, iz toga samo još treću stvar želim reći, a to je da ako knjige mogu pokretati svijet, to ćemo još pričekati, mnogo prije će to pokrenuti blogovi i sasvim kretenski pozivi na Facebooku. Tako sam se igrala da ćete zaključiti sa pozivom na Twitteru, bez ne. Da. Evo braća, izključujem pitanje odmah. Kao svojevrsni izazov da spomenula si da su katedrale u srednjem vijeku bili ponos na neki način objedinile su znanje isto koje zapada i Bizanta koje tada ide u dekadenciju i gradova Južne Italije. Međutim, ono što je meni zanimljivo, najprosvećeniji vladar tog srednjeg vijeka nije sagradio katedralu Filip II, nego je napravio palaču. Dobro, pa Filip II, dakle on je baš živio u doba kad se Notre Dame najviše gradila, odnosno najintenzivnije gradila, dakle to je kraj prve polovine 13. stoljeća.
on je jedna izuzetna figura, dakle, potpuno izvan povijesnog konteksta u onog roba, dakle, neko ko je razmišljao trans-religijski, ako hoćete, trans-etnički, da ne kažem trans-nacionalno, toga u tom smislu nije bilo tada, naravno. On je jedna uistinu posebna figura, pokušao je na neki način sintetizirati istok i zapad, sjever i jug, povezati se sa islamom. Svi gledali katedrale, on je se gledao palače. Da, ali ja bih se vratio na Notre Dame. Dakle, meni je Notre Dame jedna fascinacija, zato jednim dijelom iz moje osobne priče, zato što je jedna od prvih knjiga koje sam uopće pročitao, francuske analističke historiografije, bila ona emblematska knjiga Georgesa Bidija, jedna katedrala koja je poslije dobila i srpski i hrvatski prijevod. I to su se meni ti svjetovi otvorili, jer bi bili ipak u centru, svaka čast drugim francuskim katedralama, ipak ima Notre Dame. Dakle, i najviše o njoj govori i kroz nju govori o vremenu, koje je zapravo puno drugačije. Vi kroz tu katedralu, kroz prve katedrale, shvaćate to društvo koje se na neki način oslikava u katedrali. Recimo, jedna banalna stvar koja je izašla na vidjelo za šire slojeve, odnosno za širu javnost, kad je katedrala izgorila i kad su ljudi rekli, pa mi nemamo naravno nacrte prave. Mi ni ne znamo kako je katedrala građena u detalj, naravno u generalno da, ali u detalje, zato što nacrta nema, zato što nikad nije bilo, zato što, ko je bio arhitekt? Arhitekta je bilo isto toliko koliko je bilo i graditelja. Arhitekta u današnjem smislu već nije bilo, bilo je graditelja. Ali njih je bio čitav niz u tih 200-tinjak godina koliko se katedrala gradila. I ti ljudi su bili isto tako genijalci. Recimo, kad su shvatili da su digli, dakle, ove lađe i da su nakon nekog vremena vidjeli, računali da te lađe, tu visinu koju su oni, koju su naručioci tražili da katedrala ima i da ta toliko visoke lađe skupa sa krovom jednostavno ne mogu biti dovoljno stabilne i kad su konstrukcija se počela rušiti, odnosno ne rušiti, ali počela pucati, oni su smislili one kontrafore koje su prvi puta dakle, to su oni karakteristični podupirajući stupovi koji su postavili osobina stila. I vi danas kada učite o gotičkim katedralama, i kontrafor. Dakle, razumijeti Notre Dame zapravo znači razumijeti to društvo srednjevjekovno koje je bilo puno drugačije nego li što bi mi danas rekli naši srednjevijek. Ja sam se intenzivno bavio srednjevijekom, ja sam uvijek žestoko protestirao protiv tog mračni srednjevijek. I sam rekao, gledajte, 20. stoljeće je najmračnije doba ljudske povijesti i početak 21. stoljeća sa svim ovim katastrofalnim ratovima. I požarima i svim ovim. Dakle, na neki način, kroz Notre Dame dolazimo u bazu, što su Leila i Neda govorili, dolazimo u bazu naše egzistencije, načina funkcioniranja, komunikacije u svijetu. Notre Dame je stvarno puno šire daje mogućnost da se relatira u jednom puno širom kontekstu nego li što je isključivo građevina, vjera i sve ovo što ide neposredno. Znači još malo reći o Dionisu, meni se čini da su svi naši sugovornici imaju više vjere u mogućnosti renesanse kršćanstva nego li kao teolog, neka možda pravi na crkvi. To moje osoba i to meni nije li... Možda jer ja mnogo bolje kužim kršćanstvo budu biti tako da... Nisam ja uopće negativan, ja kažem da kršćanstvo može nekuti, može procvat, sam pitanje, mi to želimo. Kada se opet na to da tamo više nema duhovnosti, nema ni kod nas, razumijemo. To što imamo previše prepune crte, znači da imamo previše vjere. To je dakle neka zna biti da ako stručimo
koliko sam ja mogao doživjeti svoje neke prakse i svega toga, gdje je god bilo kršćanstvo u jako velikoj većini gdje je bilo imalo jako veliku političku moć, to je bilo jako malo duhovnost i da je bila jako štetna za cijelo društvo. Tako upravo iz ove perspektive slažem se, Notre Dame je više i od kršćanstva, više i od Francuske, više od Evrope, više od svega, a bila je sve nas. I zato slave se može biti, to je najgrob u kršćanom potezu koji može izaći neki novi život. Tako nisu uopće negativno na kršćanstvo, to sad kažem. Svi naši sugovornici i sugovornice imaju pozitivni stav od vas. To ne znači da baš ne vjerujem. Ja bih zamolila možda publiku. Ima li neko iz publike koji bi želio postaviti pitanje? Dobro. Gospodine Žnabel, možda vi neku zaključnu riječ. Zaključak koji je bilo publiku. J'ai beaucoup aimé votre question sur le rapport entre la cathédrale et la littérature. Et je trouve que ce qui est intéressant dans cet événement, et sans doute qui touche dans une université, ça nous renvoie peut-être aussi à cette question du temps long, de la construction. Ça nous renvoie effectivement à cette actualité de la société qui avait construit cette cathédrale qui est très différente de l'autre. Et d'ailleurs, qui était, mais je parle sur un grand point, conçu quelque part aussi comme un livre. C'était un livre qui était donné à lire, qui se souvient encore que les statues étaient peintes de couleurs très vives, comme c'était en fait.